Evo, Boston se kode. Boston, idemo. Boston. Pa se vrat. Ja, pa se pika. Niste videli. Čaj, ti koji išao na raci ili ideš, bre? Sad si nešto... Ovo je zavrtio se. Nema. Knez Petrov. Gdje je sosa stepeni? Restoran stari kućiš, evo te stepeni. Ako je šestina ruta. Znači da sedim da čanujem gorivo, nemamo goriva, ne stajem gorivo, znači da ću da čanujem čaj, ne znam koja je to fora čanova. Ja, vi, ja. Čaj, bro, ne gledaš ništa, bro. Gledaš u... Čečala je gleda u perionicu umjesto. Pa ja gledam. Ej, Čalo, ovo je nešto za tebe, pogledaj. Ovo je ovako nešto za tebe. Da je malo smajli baci. Evo, crkva, snim crkva. Še? Tako snim. Ljubav je nema. Ovo ga pržiš. A ovdje su nam komšinice, ali to nije za mene, to je za Čalo. Ta Čalo se sad pravi točno, plaća se da ga Borka ne vidi na snimku. Evo ga, počeo da se smije, evo ga. Ej, izašao kao, došao po mene, ostari ovdje komšinjice, neka znati ovdje to komšinjice, ove, kako se zove u tim. On nema taj amuzitet što su malo starije, to je, ja recimo. Opa, ovo je me komšija. Peđa. E, evo, čao se tebe, evo, pogledaj, vidi kakva lepa. Ozbiljen kaže, ajde. E, vidiš, ovo za mene može, da. Šta, malo se zajebao, a možda... Nasmice, da vidim, a? Gde si, baba? Šta si se zaletao što pre da stignemo? Imaš neki sastanak? Ljubav vere nemam. A, ovo je čuveni trafo. Trafo, da snije trafo, to nam je tu štek za sve, znate ono, kod trafoa ekipa se sprema i tako to. A ovo nema smisla komšinjica, malo ću samo bacim blica okolo njih. Joj, dupe koliko ima. A zato i vozi bicikl da skine kilažu, verovatno. Ajde, Čale, jebi ga, šta ti kažem, komšinjice, to nisi uspio da vidiš, morio si se Čanovaću. Čanovaću večeras gorivo zbog ovoga.